Polje ćemo. Valjda će ovo valjati. Valjda će ovo valjati. Sad samo da nađemo gdje su ovi. O, evo i Samaroši. A evo ih vamovi. Vlado i Grnjo. Ho, ho, ho! Dobar dan! Jel fatate nešto? Stvarno? Tu ispred nas bio lik čapter. A vidim ozbiljna oprema. A? Ozbiljna oprema. Ganjam se ovaj. A vidim. Dobro. I rekao, pre 8 me nema. Ono sam 3 štapa, 3 mašine. Mogu da odem gde god. Namo to novu strunu, Pedalu i sad trava u Trava, a? A jeste išli 10 metara. A jeste išli tamo kod Neoplanti ili vamo? A treba vam. Strane vamo, gdje ti ono petiš nebo? Tu kod Biga je top. Ima smuđeve, oni klinci vataju smuđeve svaki dan. Samo što su mali. Let's see. I had a fish! Imao sam libu. Imao sam ribu. Aha. Ufatio sam nekog kedera. Ej. Mali, a? Znači udarac 2 put napumpo i sta. Ha? Misliš? Ha? Znamo svaki gdje je. Koliko su puta zakačili. Pa što ne kažeš? Pa još su udari. Šta je bilo? Dosta. A ste vi uvotili danas nešto? Ha? Pa evo idem. Ha? Njega što? Znaš što? Pa nastavno. Kon tam ne vredi ovdje preko dana, samo uveče. Ništa momci, vidimo se kasnije onda. Ja idem sad na kanal. Ja pecam ceo dan. Zovite pa ćemo se vratiti vamo, šta? Na keju ništa ne vredi, jedino noću. Možda ćemo se vratiti kasnije. A sad idem na kanal kod Biga, gdje smo pecali one baseve. Ovdje ćemo pecati. Ovo je ispred tempa. Evo je tempo izgoreli. Ovo je štapić za kanal. Neću stavljati predvez. Dovoljno je tanka ova struna. Nema potrebe. Ima puno trave. Neće se ni vidjeti struna u travi. I za početak ću odmah staviti kašiku. Nisam bacao nikad kašike, ali kašika je najbolje kad se malo spusti na dno, a čim se spusti na dno kači. Ja nisam htio džabe da bacam kašike, da ih kidam. Ali sam sad našao dedin štek, ima jedno 500-600 komada.
kašika. Pa mi nije žao. Evo ga, šta smo uvatili? Šta smo uvatili na kašiku? Uvatili smo basa na kašiku. I to nije mali bas. I to lep bas. Moramo da pošaljemo ovime na grupu. Da su oni otišli kući. Tako. Lep bas na kašiku. Drugi zabačaj. Boga mi. 1-0 za kanal. Kej je bio bulja. Tako, uzeo sam auto, pomerio sam se u ovaj zaliv. Sad ću da pišem ovima na grupu da li ćemo ići na Kej. Da mi jave da li ćemo ići, kad ćemo ići. Tako ću ih ovdje još malo. Sad je 4 sata. Sad ću ovdje do 5. I onda se vraćam na Kej. Ovi će tek oko 6 da dođu na Kej. Neka ih. Ajde samo dok ne padne mrak. Doviđenja. Da si grnja. Znači ovdje 10 metara od obale kači svuda. Gdje ste vi pecali ribu? Tu blizu obale ili? Znaš da sam probao wobler i zakačim ga na 5 metara odavde. Plitkoronac. Znam. Ovo pokidam, idem kući. Nemam više varalica. Nisam poneo toliko. That's all she wrote. Probat ćemo opet sutra. Ćao svima, nedelju dana kasnije nastavljamo vrličarenje. Duo vetar jutros, haos, došao sam opet na Kej. Probat ću ovdje jedno sat vremena, sat i po, taman ujutru možda naleti neki smuđ. Posle toga ćemo ići dalje, možda na kanal ili na Dunavac u prvom štuku. Ono sam samo slabiji štap, jer nisam planirao ovdje da pecam. Pa mi je taj jači ostao kući. Ovo je 0, idemo na kanal. Stigli smo i do tempa. Tu smo uvotili onog basa. Prošli vikend. Trave nema, voda je dole. Mepsić. Sunce sija, ali nije toplo uopšte. 10 stepeni je napolju. Kako ga je ščepala. Kako ga je ščepala. Vidi. Dobar početak. Dobar početak. Dobar početak. Štukica 300 grama. Štukica 300 grama. Lijepa štukica. Znao sam da me ovaj maps neće izneveriti. Znao sam da mi maps neće izneveriti.
Evo ga drugi. Evo ga drugi. Evo ga drugi. Ali ovog puta bas. Odmah sljedeći zabačaj. Odmah sljedeći zabačaj. Odmah sljedeći zabačaj. Bas. Odmah sljedeći zabačaj, bas. Malo teži od štukice. Ajde vidimo je li ima u ovoj rupi još nešto. A da, bolje što sam došao ovdje na keju ne bi uvjetio ništa. Zvuk će da bude katastrofa zbog vetra, ali šta je tu je. 0,14 struna, 50 grama štap, 2500 mašina. Ali ga je pratio, znači tačno sam ga gledao kako uzima. Više sam se ja uplašio nego što je on udario. Bandarčić. Ćeš ti, vidi kako licniji si. Ajde li. Šta je ovo? Ko je ovo hrabra riba? Evo ga i Bucov. To je taj hrabri Bucov. Vidi ga kolicnije. Ovog sam ufatio. Ovo nije tako mali. Što si lijep kako. Bravo. Bilo nešto. Boga mi, ovaj današnji dan je super. Zanimljivo je. Šta stigne? O, pa ga Bucov. Evo ga Bucov. Dobro. Sam se odkačio. Loše se zakačilo, dobar bas. Tu majku ti, mislio sam da sam zakačio. Dobar bas. Loše se zakačilo. Fuck. To je tu blizu obale, mislio sam da sam zakačio za kamen, nisam ni udario kontu kako treba. Šteta, baš je bio lep. Gdje su ostale štukice, to mene zanima. Kako ta jedna samo, ostalo sam basevi bandan. Tu si bandare moj. Malo sam ga spustio niže i tu si bandare moj. Kako tako, samo udari sa strane, znači znaš kad bi otišao, nikad. Ovo je najveći dosan. Varalica je top. Kako lepo pecanje, kako lep dan, jesen je najlepši deo godine, ubedljivo. Mogu bi da živim, konstantno da bude jesen, ne treba mi ni leto, ni zima, ni proleće, ništa. Samo da je jesen, uvek, cijele godine. Najbolje vreme za pecanje, vreme je najlepše. Nije toplo,
malo pada kiša i duo vetar, ali s time možemo da se izborimo. Kako lep dan. Ovo bandera od štapa, mislim za ove ribe je ovo prejak štap. Sljedeći put ću poneti, a ne slabiji. Boga mi, ako bude ovako vreme cijele nedelje, dolazit ću svaki dan. Udario je govnar. Tvoj kameru se dali, ko je to? Znači, mali su bandari. Evo ga. Znao sam. Znači, kad čapi tačnu udicu, iako je malo veći, nema problema. Vidi ga što je lepo. Ovo je čapio tačnu udicu, otišao bi nikad. Nikad ne bi otišao. Ako nema neki bandar, jedno kilo, to bi bila pesma. Vratit ću ja s slabim štapom, samo tako. O Boga mi, ovo nije. Ovaj udario. Kakav udarac. Kakav udarac. Od ovog sam se uplašio. Od ovog sam se uplašio. Popustimo malo da vidimo, ajde. Malo da se čuje. Nek ne pocepam toliko. Znači, ovo je nova struna i uništio sam je sa nepsom. Ali nema veze. 12 sati. Aj, još 10 minuta idem. Napecao sam se zle. Tu je bednik. Tu je bednik. Nešto ga prati. Završili smo za danas. Hvala što ste se družili sa mnom. Bilo ovo jedno fantastično prepodne. Ja sam prezadovoljan. Imao sam 10 riba na varalicu, što se nije desilo jako dugo. Tako da, baš se srećem. Idem kući na ručak. Hvala još jednom, pa se vidimo sljedeće nedelje. Bye!